Pitaju me ljudi negde tamo, u lepoti beskraja, tamo gde tišina vlada, gde je po mojoj želji napravljena mala oaza. Od materije pustinja, dolina osmeha, kućica od cveća i slobode, negde tamo gde ljubavlju brode, gde tišinu dišu kao nešto svoje, gde emocija boji sve dugine boje. I svi svakom dobro žele, i sve bi svoje sa drugim da dele, dele ljubav i zato se vesele. Samo ja znam da negde tamo tišina otkriva najlepše ljudske dubine. Idem tamo da me želja mine, da se sećam kako sam upoznala sebe. Do kraja jedino tamo gde je vladala tišina. Onda kad sam spoznala ljubav pod dodirom iskonske lepote, pitaju me kada si ti upoznala sebe. Kažu, ja ne mogu bez drugog. I šta bih ja da mi nije tebe? A ja kažem tiho da sam istinski upoznala sebe. Tamo gde je moja prava sloboda, u tišini. I to biva onda u pravom času, u trenu kad se rodi nada, nastupi doba mira. Kada shvatih da ta ista tišina nikakva dosada nije, da od sebe same ništa ne mogu sakriti i nema tu šta da se krije. Udahnem je tako silno. U umetnosti živim, doživljavam katarzu i ljubavlju dišam. Tamo je sve moje. Ja istinski živim kada pišem. To je moje prirodno stanje. Zato ću zauvek ostati dete, u umetnosti živim. I nisam sa ove planete. Želim da što duže ovo stanje traje, jer sam putem istine i vere, idući kroz polja srca, polja cveća i sve dugine boje, spoznala suštinu života. Sada znam da moj toliko željeni raj u meni stanuje i sniva. Sada znam, radost je to. Sreća živi u meni.